svima, dobrodošli u Testosteron, ja sam Ivan na ovoj kulisi. Ćao svima, dobrodošli u Testosteron, ja sam Ivan, a danas na testu imamo pravi mali gradski auto, bez segmenta, u pitanju je Peugeot 208. Model na testu je Peugeot 208 iz 2014. godine sa motorom od 1400 kubika dizelskim agregatom. U pitanju je onaj poznati 1.4 HDI motor koji nam dolazi iz Peugeota, koji je poznat po ekstremno niskoj potrošnji u gradskim uslovima vožnje automobila. Snaga motora od 68 konjskih snaga u ovom slučaju prenosi se na prednju osovinu automobila i uparen je sa petostepenim manuelnim menjačem. Glavni, to jest pradeda ovog automobila je model Peugeot 206 koji je bio ujedno i najprodavaniji mali gradski automobil bez segmenta kod nas. Također njegov naslednik je Peugeot 207, a od 2012. u prodajne salone dolazi baš ovaj model Peugeot 208, koji je proizveden sve do 2015. kada je doživeo blagu restilizaciju, to jest facelift model, kada je izašao blagi redizajn spoljašnjosti i unutrašnjosti ovog vozila. Sada glavni konkurenti ovom automobilu, u tom B segmentu malih gradskih automobila, bili bi iz Italije Fiat Grande Punto, onda imamo Opel Corsu, također Renault Clio i Ford Fiesta. To su otprilike neki glavni rivali ovog automobila u tom segmentu kome pripada. Kao i svaki pregled eksterijera i interijera automobila, započet ćemo od njegovog prtljažnika. Prtljažniku se pristupa preko petih vrata koja se otvaraju ovde ispod logo automobila Peugeota. Također ta peta vrata se podižu dosta visoko, tako da lagano možete da pristupite prostoru gepeka pozadi. I gepek je, što se tiče ove klase automobila, zaista zadovoljavajući, jedan, kažem, od većih, plus što imamo tu mogućnost da oborimo zadnju klupu po sistemu 60x40, tako da ako želite neke veće predmete, gabaritnije da prenosite u kabini vozila, to lagano možete. Također ovo vozilo dolazi u dve vrste karoserije, sa troje i sa petoro vrata. Kada je model kao što je danas na testu sa petoro vrata, dosta se lakše prilazi ovoj zadnjoj klupi. Sada, zadnja klupa, kao što vidite, odavde deluje da ima malo prostora, ali za ovoliku dužinu automobila koliko je kratak ovaj auto i plus za sam dizajn kako on izgleda, da je dosta onako manji, čak čini mi se po dizajnerski meni deluje kao da je manji od svog prethodnika, od Peugeota 207, ali kada uđete u prostor kabine na zadnjoj klupi, vidite da se uopšte unutra u kabini, znači skoro iznenađujuće, baš me iznenadilo koliko prostora ima. Kao za glavu, evo kad okrenem, ja kad se ispravim skroz, za glavu imam dosta prostora, također za kolena imam zaista dosta prostora i to iza vozačevog sedišta koje je podešeno po mojoj visini, također suvozačevo sedište je podešeno po mojoj visini, ali zbog prostora koji je ispred suvozačevog sedišta, koji je ta komandna tabla je malo odgurnuta dalje, tako da imate nekih santimetar do 2 kada podesite po istoj visini, kažem, i vozačevo i suvozačevo, uvek kod suvozačevog sedišta imate santimetar do 2 više za kolena na zadnjoj klupi. Dosta ovako, kažem, iznenađujuće za ovako mali, to jest automobil skromnih dimenzija, da ovoliko prostora ima pozadi. Jedini problem i ono što se meni ne sviđa kod ovog auta jeste što nema držače za, to jest rukohvate na samom nebu, to jest na rubovima ovog gornjeg dela. Također nema ih nigde, u stvari, ni kod suvozača, ni pozadi, ni kod vozača. Ajde, kod vozača to toliko nije ni potrebno, ali kažem pozadi, a najviše na suvozačevom sedištu trebalo bi toga da ima. Ovdje imamo neke zakačke
I takođe, zbog te linije krova koja je onako niska, ovde imamo taj veliki greben koji možete, uvek vam dođe neko da zakačite glavom kada izlazite, kada napuštate, kažem, zadnju, vidite, uvek je tu negde u visini glave. Ali kažem, nije to ne bi trebalo da predstavlja neki problem, kažem, koliko je prostor u ovom malom automobilu, taj problem izlaska i ulaska na zadnju klupu ne bi trebalo da bude odlučujući što se tiče kupovine. Vrata, na vratima imamo jednu ovako veliki rukohvat za ovako mali auto, o njemu ćemo pričati kasnije, on malo smeta kada se sedi na sedištima napred. Imamo podizače prednjih stakala, pozadi je samo ručica i elektronski regulaciju retrovizora. Znači, ući ćemo unutra, u kabinu. Opa. I kada sednem, prvo ono o čemu sam pričao, vidite, ovde je rukohvat dosta onako glomazan. Lepo to izgleda, dizajnerski je to lepo rešeno, ali je rukohvat dosta glomazan i nekako uvek imam utisak da mi ovde smeta kod te, u ovom slučaju, leve noge, levo koleno, a kod suvozača je ista priča. Znači, vidite, rukohvat je dosta onako širok i onda smeta tu kod prostora za koleno. Mislim da nisu imali toliko, nije imalo potrebe uopšte da to toliko bude izbačeno. Sada kada sednete za volan ovog auta, koji mislim da svi primećujete da se razlikuje od volana bilo kojih drugih automobila, izgleda kao da je došao iz nekog skroz rasnog sportskog auta, dosta je manji obruč volana od standardnih automobila na koji ste navikli. Neko me, mislim, pitao, pošto sam imao priliku da vozim ovaj najnoviji Peugeot 3008 SUV model, koji takođe ima ovako mali volan, i kada sam pričao sa mojim drugarima, ono kao kakva je varijanta, verujte mi, brzo se na to naviknete, i nije što se samo brzo naviknete, nego mnogo se lagano okreće pun krug volana, znači mnogo je bolje za vožnju. A kod ovog modela je to isto urađeno zato što kod njega nije standardno analogna koja je tabla, znači ovdje imamo, vidite, digitalnu i analognu tablu ispred vas. Ona nije standardno kao kod svih automobila smeštena nisko odmah iza volana, već je kao neki polu head-up display, znači toliko je povišena skoro da je u nivou oka vozača, znači toliko je povišena da je skoro kao ili neki head-up display, a nije baš ni analogna tabla. Rešenje koje super izgleda u svemu ovome. Interesantno je koliko ovaj volan, koji može da se podešava po visini i dubini, koliko može da se spusti nisko. Kada vidite, znači, to je toliko nisko da udara dole u kolena, to je prelazi skoro do sedišta, može da se spoji. Onda vidite ovu skroz čitko, ovu instrument tablu ispred vas. Znači, stvarno pozicija vozačevog sedišta može da se u milion situacija može da se napravi, znači od volana, od dubine sedišta, tako da svako, koliko god je visok ili nizak vozač, može da pronađe idealnu poziciju sedenja, što je baš pohvalno za ovakav mali gradski automobil. U centralnoj konzoli ekran u boji, koji sada u ovom konkretno primeru je podešen da bude navigacija. Kada pritisnete ovo dugme sa strane, možete da uđete u meni, tu prolazite od navigacije, od uslova vožnje, koja je potrošnja, još koliko vam je goriva ostalo u rezervoaru. Takođe možete da ubacite neki vaš, pošto poseduje za CD player, takođe poseduje i za USB uređaj, tako da možete neku vašu muziku da slušate u automobilu. I kažem, tu su još neki imenik, telefon, internet, još neke sitnice. Kažem, ništa to toliko nije konkretno neki infotainment sistem u pitanju. Kažem, najbitnije što ovaj automobil poseduje navigaciju, i to je ujedno i najlepši prikaz ovog ekrana. Takođe, kažem, multimedija može da se, pošto je volan ispred vas je multifunkcionalan, znači sa leve strane je pohvalno što je scroll u pitanju za pojačavanje muzike. To uvek naglasim kada automobili imaju na volanu scroll, znači lagano možete da pojačate ili da smanjite jačinu muzike. Sa desne strane prolazite kroz bord kompjuter koji se nalazi ispred vas, i ovde imamo ovako, po meni, loš dizajn kod svih tih Peugeotovih, Citroenovih automobila, to jest svih automobila iz PSA grupacije, su ovi
kao što vidite ovde, kao neki krompir izgleda ovaj deo za cruise control, to je za tempomat. Sve ostalo je, kažem, dosta lepo dizajnerski rešeno, centralna konzola, znači, kažem, imamo ekran, ovde su izduvi za klima uređaj, ispod toga je digitalna klima koja je ovako zaista lepo u ovom nekom crnom plastičnom trimu, dosta lagano se kroz sve to prolazi, logično je, znači imate, kao što vidite, obeleženo je gore ili dole, pojačavate, pošto je dvozonska klima u pitanju, možete da podignete temperaturu ili smanjite, isto i sa jedne i sa druge strane, takođe jačinu ventilacije pomoću ovih dugmadi i gde je želite da usmerite vazduh. Dosta je, kažem, jednostavno, dosta logično, brzo ukapirate o čemu se radi. Ispod toga, kao što sam rekao, ima USB output, takođe jedan deo za ostavu telefona, tu telefon lagano stoji, i ispod toga imamo jednu dublju ostavu za neko piće, najverovatnije. Ručica menjača, potpuno identična kao kod Citroena C3, kažem, dosta toga deli sa modelima iz Citroena, mislim da mu je platforma identična kao kod Citroena C3, takođe i menjač petostepeni, ručica petostepenog manualnog menjača, zaista radi svoj posao onako kako treba, kako i očekujete kod jednog malog gradskog automobila. I još jednom, pre nego što idemo u vožnju ovog auta, da vidite kako se ponaša, koliko troši, kako se vozi, da pomenem da je još jednom, kao što vidite ovde, dosta ima prostora za noge suvozača, takođe i ova fioka, da je tako nazovemo, uopšte, znači nije malih dimenzija, imate prostora da smestite sve neke papire koje vam trebaju, opet imate dosta prostora na suvozačevom sedištu. To bi bilo to za pregled eksterijera i interijera ovog Peugeot 208, a sada idemo u jednu test vožnju. I evo me za volanom ovog malog gradskog automobila koji nam dolazi iz Francuske, to jest iz Peugeota. U pitanju je Peugeot 208, naslednik onog popularnog, kod nas dosta poznatijeg Peugeota 206, koga je, kažem, kasnije nasledio Peugeot 207, ali kod nas je bio Peugeot 206 najviše prodavan. Prvo, mislim da je to bio razlog najviše zbog dizajna simpatičnog tih godina kada se proizvodio Peugeot 206. 207 je bio nekako malo robustniji, a ovaj 208 čini mi se da se opet vraća na te korene dizajniranja tog oblog dizajna kao što je bio Peugeot 206. Kakav je ovaj auto u vožnji? Prvo da kažem da je ovo motor od 1400 kubika, HDI motor, poznat po svojoj maloj, kažem, ekstremno maloj potrošnji u gradskim uslovima vožnje. Znači, za ovakav automobil koji teži negde oko 1000 kg, u gradu auto, mislim da je neka njegova potrošnja. To kada ga malo žustrije vozite negde oko 6 litara. Znači, u nekom normalnom opsegu vožnje bi trebalo da bude gradska potrošnja oko 5 litara. Na otvorenom zna i dosta više da spusti, neke fabrički podaci su oko 3,3 litre. To je, mislim, neizvodljivo, to je u nekim idealnim uslovima. U vožnji, kažem, kada ga normalno vozite, mislim da troši na otvorenom putu oko 4,5 litra, što je zaista za ovakav autić super stvar. Drugo, šta je razlika u odnosu na njegovu glavnu konkurenciju, kao što sam pomenuo, što je Fiat Grande Punto, Opel Corsa, Ford Fiesta, Renault Clio, koji god uzmete od tih modela, ovaj Peugeot model se dosta razlikuje u interijeru, to je ono glavno na vozačevom sedištu, je položaj ovih svih brojki koje se nalaze ispred vas, znači kojom brzinom se krećete, obrtomer, sve je to izmešteno za jedan stepenik iznad, znači, kažem, kao, pričao sam u pregledu interijera, nešto između head-up displeja i onih standardnih komandnih brojki gde se nalazi kod standardnih automobila, i glavna izmena jeste u stvari obruč volana koji je mnogo manji od onog što ste navikli u standardnim automobilima. Kod ovog obruča volana potrebno je bukvalno pola sata da se naviknete na
na taj oblik i uopšte na kako on funkcioniše, a sve ostalo su samo plusevi kod ovakvog oblika i kod ovakvih dimenzija malog volana. Uglavnom, znati, sami sportski automobili imaju te malo manje volana nego standardni automobili, to je zbog okretnosti, zbog laganog okreta volana, zato su i zarubljeni u donjim delovima, a ovaj volan ovako malih dimenzija, kažem, baš za tu okretnost, što vam je i potrebno, ovaj auto je gradski automobil, spada u B segment automobila u kome su ne najmanji oni mali, ali mali gradski automobili, tako da podrazumeva se da ćete ga 80% vremena sigurno koristiti u gradu. Zato je, kažem, dobro što je ovaj motor dosta štedljiv i dobro što je ovaj volan mali, tako da lagano, sa pun okret volana možete lagano da okrenete, kažem, jednim pokretom ruke. Druga stvar, interesantan je, kažem, to jest mala je registracija, mala potrošnja kod ovog automobila, mislim i da je održavanje dosta jeftino, nema tu nekih preterano komplikovanih sistema. Što se tiče bezbednosnih sistema, ima airbagove za vozača, suvozača. Ergonomija kabine, to jest udobno sedište je odlična, sve je u stvari u kabini napravljeno da kada je ovako, evo, vidite, ružan kišni dan, gužva u saobraćaju, sve je napravljeno u ovom malom autiću da vam bude što lakši boravak u kabini. Znači, od infotainment sistema, od klimatizacije, sve je nekako na dohvat ruke i logično. To je bilo to za test vožnje ovog Peugeota 208. Ne zaboravite da lajkujete, šerujte, subscribe-ite kanal obavezno. Zapratite Instagram profil Testostiron kanala i vidimo se u sledećoj test vožnji koja će biti nešto zaista specijalno. Pozdrav!